Obzirom da smo na kraju godine, ova godina će biti sigurno najuspešnija po ostvarivanju turističkog prometa u Srbiji. Naime, mereći iz 2019. godine koja je bila najuspešnija, mi smo sada na pragu najuspešnije 2022. godine i po broju noćenja, i po broju dolaska turista, i po broju deviznog priliva. Ono što je jako bitno da je u poslednje dve godine u Srbiji otvoren 41 hotel i to je jako bitno. Budžet koji, moram da se zahvalim Ministarstvu financija i Vladi Republike Srbije, je veći u onom delu za turističku infrastrukturu, 822 miliona dinara. To je nešto zaista što želim da pohvalim. Postoje dva projekta koja ćemo podržati u ovoj godini. Projekat izgradnje turističke marine na Srebrnom jezeru, projekat izgradnje na Paliću velelepnog spa centra koji će biti sigurno, gde ćemo uložiti. Zapravo, mi smo pre nekoliko dana potpisali ugovor 480 miliona dinara za izgradnju spa aqua centra koji će biti najveći od Beograda do Segedine i to je najveće ulaganje koje je u Vojvodini u turističku infrastrukturu u zadnjih 30 godina. Želeo bih ovom prilikom da se zahvalim turističkoj organizaciji Srbije koja aktivno učestvuje na promociji Srbije na daljim destinacijama. Naš fokus će biti na kinesko tržište. Znate sami da smo 9. decembra uspostavili liniju za Tianjin, grad koji ima 15 miliona stanovnika. Mislimo da možemo da se vratimo u 2019. godinu kada su kineski turisti bili prvi po broju dolaska u našu zemlju, ali to zaista ne zavisi sve od nas. Nulta tolerancija koja je u Kini, vidjet ćemo da li ćemo uspeti da u 2023. godini ponovimo tu godinu. Želeo bih takođe da jednu lošu stvar koja je zaista naša briga, to je siva ekonomija. Mi imamo veliki problem sa sivom ekonomijom. Pokušat ćemo da u 2023. godini nađemo novi model kako bi došli na jedno ravnopravno tržište i to je nešto čime ćemo se baviti u 2023. godini. Ono što zanima naše ljude jesu vaučeri, bit će podela vaučera, 500 miliona dinara je ostavljeno u budžetu za 100.000 korisnika, tako da nastavljamo sa subvencionisanim odmorom u Srbiji.